Između ostalo, na sednici Skupštine grada biće i dosta pitanja vezanih za kadrovska rešenja u gradu. To je u stvari sama završnica onoga što je se u Novom Sadu dešavalo u proteklih dva meseca, da ne kažem i duže, od početka, od prvih najava gradonačelnika da Srpska napredna stranka želi da uzme veću odgovornost u upravljanju javnim i komunalnim sektorom u Novom Sadu. I evo, ti razgovori dakle su okončani, a u petak na Skupštini ćemo biti u prilici da vidimo i konkretne rešenja. Znači da nas očekuje još jedna maratonska sednica, ima dosta tačaka? Pa za sada ima 59 tačaka dnevnog reda, ja verujem da će tokom današnjeg i sutrašnjeg dana u Skupštinu doći predlozi za dopunu dnevnog reda. Danas i sutra će biti i sednice kadrovske komisije, tako da zaista očekujem da ćemo imati značajnu dopunu trenutno postojećeg dnevnog reda. A procedura je takva da ćemo zbog same procedure u nekoliko puta morati da sednicu prekidamo pa nastavljamo da bi se procedura okončala na predviđen način poslovnikom i statutom grada, tako da možemo očekivati da će sednica trajati dugo.